Gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević, ovoga jutra naš gost. Miloše, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan vama, hvala na pozivu. Kako ste? Dobro. Evo, Novi Sad je ispratio Đorđa Balaševića. Mi znamo kako je to izgledao. Ceo Novi Sad je izašao, ali ceo i Split, i Zagreb, i Srbija, i cela bivša Jugoslavija. On nije bio samo Novosađanin, on je bio građanin bilo kog grada. Dan žalosti je bio u Novom Sadu, ali praktično oželila ga je cela bivša Jugoslavija. Da, svakako da nešto što nas je neprijatno iznenadilo, niko to nije ni očekivao, ni planirao, da se tako desilo. Jedan loš razvoj, jedan loš događaj za region, kako ste rekli. Verovatno je Đorđe Balašević poslednja, ona istinska, ikonska zvezda sa ex-jugoslovenskog područja. Naravno, Zdravko Čolić je velika isto zvezda, legenda, da ne kažem lepa Brena, ali Đorđe Balašević je možda tu najkompletniji, da mi niko ne zameri, naravno. Đorđe Balašević i Đorđe Balašević. Da, zato što je bio i ne samo pevač, on je bio i pesnik, i pisac, kantautor, znači stvarno je onako bio jedan snimao i filmove, i serije, ljudi su ga gledali. Jeste, i glumac, tako je, ja. I prosto više ništa neće biti isto u Novom Sadu, u tom aspektu da Novi Sad posle njega nije isti. Trudili smo se da pre svega radimo sve u dogovoru sa porodicom. To mi je mnogo važno da objavili da će sahrana biti u ponedeljak. Ne, ja nisam nikad objavio da će biti sahrana u ponedeljak. To su svi krenuli da špekulišu da će biti sahrana u ponedeljak. I praktično vi ste porodici omogućili da u porodičnom krugu Đorđe bude sahranjen kako su oni tražili. Mi smo, gospodine Mariću, poštovali želju porodice. Porodica je tražila da se na taj način organizuje sahrana. Mi smo isključivo bili koordinirani sa njima. I zato sam tek u nedelju ujutro objavio da je nedelja dan žalosti u Novom Sadu, da se ne bi svi uzbunili. Čak su mi se prva 2-3 sata na nekim portalima smejali, mislili su da sam promašio dan žalosti, iako naravno to nisam uradio, vrlo sam precizno vodio računa o tome, ali smo to sve radili da bi intimu porodice Balašević sačuvali. Jer na posledku, što bi rekao pokojni Đoka, ovo je pre svega bol Olivere, Jovane, Jelene, Alekse i 2 male unuke. Pa onda ide krug fanova, ljubitelja, ljudi koji su odrastali, zaljubljivali se, raskidali, upoznavali uz njegove pesme, čitali njegove knjige ili se smeli njegovim vicevima i anegdotama. Znači, moramo poštujemo porodicu. I sve što je rađeno, znači i u pogledu komemoracije zašto nije rađeno. Zato što porodica nije tražila da se to radi. Ono gde smo jedino izašli, da kažem, iz tih okvira jeste taj događaj u ponedeljak uveče na Keju, koji je bio epidemiološki riskantan događaj, ali ja sam to rekao, mi prosto smo morali kanalisati tu energiju u gradu. Niko nije mogao da zaustavi građane. Ne, to nije moglo. Ne, oni su izlazili još od subote na glavni trg. Ja razumem građane. Naravno da razumem. Iz aspekta šta je za njih ta bura emocija prouzrokovana smrću Balaševića dovela ili napravila jednu atmosferu u gradu. Drugo, ljudi su prilično umorni od korone i nezabrane okupljanje i sve to. Evo da smo probali da to kanališemo na najbolji mogući način i rekao bi da se grad na dostojanstven način oprosti od Balaševića. Verujte, prepustili smo zaista ljudima koji su kreativni da to osmisle, a grad je tu pružao jednu logističku podršku. Ali ako je Split izašao, ako izašli su cijela Jugoslavija, nije sporno, da. Pa bilo je sad, mislim, ne napad, ali bilo je pitanje zašto to sad, kako se dozvolilo, nije se dozvolilo. Meni je to jasno sve, ali ja vam kažem, nije to moglo da se drugačije artikuliše. I bez vaše dozvole i sa vašom dozvolom to bi se dogodilo. Ovako je samo pokušano da bude. Mislim da je bolje da je grad učestvovao. Pre svega su ljudi videli da svi smo na istom putu i sa istom željom. I drugo, da to ipak koliko toliko artikulišemo i kanališemo. Eto, to je... Da budu sprovedene i mere i da se ispoštuje. Ja sam zahvalan, naravno, i porodici. Mi smo, Zoran Janković, gradonačelnik Ljubljane i ja smo bili jedini na sahrani mimo porodice. Bio sam ja, naravno, u poseti u porodici Balašević i ranije. Bili smo u kontaktu sve vreme, tako da vidjet ćemo dalje kako će to ići. Pre svega, opet ćemo dogovarati se sve sa porodicom. Počele su na desetine raznih inicijativa, se most nazove ulica, jedna, druga, treća, trg. Ja sam još jednom apelao sve. Moramo da dozvolimo, pre svega da malo prođe vreme. Moramo da dozvolimo da
se porodica stabilizuje. Pa ćemo onda na miru zajedno i sa porodicom i sa ljudima koji su stručni za određene oblasti doneti odluku šta i kako da definišemo grad. Zašto Đorđe Balašević nije sahranjen u Aleji Velikana? Sad ću da vam kažem. Đorđe Balašević je sahranjen na mestu koje je porodica odredila. Grad Novi Sad, odnosno novo gradsko groblje u Novom Sadu nema Aleju Velikana. Ne postoji Aleja Velikana. Postoje određene ličnosti koje su dobijale iz istorijskog konteksta neka bolja mesta u nekom prethodnom periodu. Znači, ovo je, vidjet ćete, kada se bude završio taj ceo sarkofag i cela grobnica, bit će to vrlo, vrlo pristojno. Iako sad ja smem da kažem, pričamo o takvim stvarima koje su na ivici morbidnosti, vrlo dostupno i ljudima koji žele da obiđu grob. I bilo je prirodno da bude sahranjen u Novom Sadu. Apsolutno, ali ponavljam, jer je on deo ali ja da vam kažem, grobno mesto je odabrano u dogovor sa porodicom. I tu nema dilema. Ja ne mogu da odgovaram svaki dan na te ludosti, razumete, šta je Bojan Pajtić tweetovao ili neko. Oni sad ne znaju kako da... Oni sad ispada da više žale od porodice. Čekajte, pa valjda je prirodno da pustimo prvo porodicu. Ne, oni bi oteli Đorđe Balaševića od porodice. Kao mi smo se onda ne znam šta da mi kažu. Pa kad smo spustili zastave, pa ugasili gradsku kuću, pa nešto im opet fali. Pa dan žalosti. Onda misle da sam promašio dan žalosti. Pa onda vide da sam bio i na sahrani. Pa prosto, ja ne mogu da učestvujem u politizaciji tog događaja. Đorđe Balašević je deo karaktera i duha Novog Sada i kada mu budemo pronašli neko mesto, ajde da kažem, u tom infrastrukturi grada, ne u duhovnoj, nego sad govorim o ovoj materijalnoj infrastrukturi, to će biti tako urađeno da ne naruši taj duh Novog Sada o kome je Balašević pevao i pisao. Jer sigurno Balašević ne bi hteo da se promeni neka ulica koju on opevao i opisao u knjizi da bi se njemu posvetilo. Mislim, to se ne radi. Ajde da nađemo dobro mesto za njega, reprezentativno. Da bude u duhu Đorđe Balaševića. Molim vas, pa nije prošlo ni 7 dana od te tragedije za porodicu, da se malo samo svi smirimo i stabilizujemo. Tako da, svakako, događaj koji uzdrmao celo ex-jugoslovensko područje, nesporno, ne samo grade u Srbiji, i u Beogradu, i u Nišu, vidio sam Užice, Čačku, gde su sve izlazili građani, skupljali se, ali ovo što ste vi rekli, Zagreb, Split, Sarajevo, Cetinje, ne znam ja, gde sve nije, Ljubljana, Maribor. I odatle iz tih mesta dolaze i traže upravo Jovana Cvijića ulicu, da vide gde je, jer to je opevano u pesmama Balaševića i ona je postala zapravo... No, nešto kažem, pošto sam ja se družio, pre svega družim se sa Aleksom, sinom pokojnog Balaševića, i odlazio sam kod njih na slave, nikada o tome nisam pričao, zadnjih 4-5 godina ne pogrešim. Njihova kuća je bila iza života Đorđe Balaševića pod stalnom opsadom. Ništa ružno po time ne mislim, ima su stvarno fanovi dolazili. Opsadom fanova, tako je. Koncerte mi naprave ispred kuće. Dođu ljudi, donesu klavijature, počnu svirati. Vi nema što verujete šta se to... Stvarno je to jedan fenomen za mene bio. Iako živim u gradu 47 godina, ceo život živim u Novom Sadu, nisam ni ja to mogao da živim dok nisam tu sada ušao i gledao. A sada kada se desio ovaj tragični događaj, zaista je kuća onako... Mislim, apsolutno su ljudi poštovali mir, intimu, porodice, ali je kuća non stop okružena ljudima. Evo, poruke, Đole, volite Split. Da, tako da... To je... Pa da, Balašević je bio svakako čovjek koji je nastavio tu jugoslovensku priču, u smislu da je taj prostor doživljavao kao jedinstveno kulturološku celinu. Nažalost, on je umro od zapaljenja pluća, neće se ni ponoviti više takve zvezde, ali nemaju taj kapacitet, prosto ne mogu to da se desi, nema tog ambijenta prosto, ne ulazeći ni samo u talenat. On je jedan od retkih... Pa imao je kontinuitet na osnovu svog talenta. I kad su završeni ovi tragični ratovi, on je prvi čovjek koji je otišao u Sarajevo, otišao je u sve te gradove gdje su ga volali. On je imao svoje jasne stavove, bio socijalno angažovan, čak i određeno i političko razmišljanje i on to nije krio i neko se slaže, neko se ne slaže sa time, ali niko ne može da ospori da činjenicu da je bio veliki umetnik, to je nesporno. I vjerovatno, kažem, posljednja velika zvezda sa... On je, nažalost, otišao onako kakav je bio, duhovito, od zapaljenja pluća. Možda je kasno završio u bolnici. Kad su ga terali da ide, on se šalio kako se osjeća koronarno. Pravio je viceve i u tim dramatičnim trenucima borbe za život. Niko nije mogao da ga ubedi da ode u bolnicu ranije. Sad ljudi špekulišu da je otišao ranije u bolnicu, ali on jednostavno nije hteo. Nije na meni o tome da pričam. Razumećete me, verovatno će
Ne, ja pričam na osnovu izveštaja. Ako porodica bude htjela da priča o tome, oni će ispričati šta se sve dešavalo, ako budu to ikad želeli, to je pre svega njihova intimna stvar, ali svakako da su svi želeli da pruže najbolje. Malo pre ste pomenuli da sada svako stiče utisak da ga žali više od njegove sopstvene porodice, a i u tome se zapravo ogleda veličina Balaševića. Što svakoga doživljava kao svog ličnog i da su se i oproštaje od njega politički instrumentalizam. Ne politički. Ne, jeste upravo je Marić Katarina. Teli su da politizuju, nažalost, neki ljudi. Apsolutno su teli. Kad pogledate objave njihove i izlive, pa čak i jedan dnevni list tajkunski isto objavljivao da li je dobio orden, nije dobio, zašto je nekomu izjave I to se pomenulo, zašto on nije dobio nikad orden. Bili su šokirani kako sam ja dozvolio da se na ispraćaju pusti pesma Živeti slobodno. Mislim, ja da vam kažem, niti sam se mešao u listu pesama koje se puštati, niti mi jedna pesma smeta, kako bih rekao. Oni su valjda sad to doživjeli kao eto, to se desila neka revolucija. Đorđe Balašević je bio zabranjen godinama unazad, 90-ih posebno. Govorilo se o tome da sada žale za njim mnogi koji su ga zabranjivali prvi. To je možda prirodno. Ali možda je to prirodno. A možda je to prirodno da su ljudi sagledali, su možda pokajali ili su razumeli. Ili su možda ili da je politika da je život stvarima i utiscima, ovo je drugo emotivni odnos, jedna emocija, kako bih rekao. Sada da počinje trka, izvinjavam se, ko je više i bolje poznao. Ponavljam, pre svega je ovo gubitak za Oliveru, za Jovanu, Jelenu i Aleksu i dve male unuke. Ljudi, moramo poštujemo porodicu. Moram poštovati porodicu. Pa onda svi ostali... Oni bi oteli ga i od porodice. Jedno je poštovanje prema njemu... Nisu znali ni kada je sahrana, toliko su bili intimni. Ali idemo dalje. Nažalost, takav je život. Nažalost, idemo dalje. Dalje i ja verujem da će porodica smoći snage. Ja sam sačuvao i juče sa njima. Neće mi zamjeriti što sam to rekao. Mislim da će oni smoći snage. Nek čuvaju legat Đorđe Balaševića, nek nastave dalje priču kogo gotovo mogu da urade. Ja sam siguran da oni kao porodice imaju energiju i kreativnost da neke nove stvari urade. On je bio jedan od posljednjih velikih zvezda te Jugoslavije koje se ljudi sećaju i mada se oni sećaju i svoje mladosti. Pa to je žal za mladošću, naravno. Ali evo, ja sam ti ovdje doneo, pošto si ti čovjek od kulture i od knjiga. Evo, to je knjiga koja je obeležila moj život. Novi prilog za biografiju Josipa Broza Tita, Vladimira Dedijera. On je postao posle i moj učitelj. Kad sam ja napisao knjigu Deca komunizma, on je napisao u politici da može mirno da sklopi oči jer mu se rodio naslednik. Kad mu nije bilo dobro, on me zvao da pišem testament i ostavljao porodici i novac i sve, a meni je ostavljao istoriju Jugoslavije. Ja kažem, Vlada, ostavite nešto u kešu meni, nemoj samo ovu tu mučnu istoriju, ali ti si nova generacija. Ova knjiga obeležava moju generaciju, ona je izašla odmah posle Titove smrti i evo ja ti poklanjam knjigu o Dedijeru. Ovo je knjiga Rat i mir Vladimira Dedijera, a pišu se i sada knjige. Jovan Janjić je napisao knjigu Srpska crkva u komunizmu i postkomunizmu i ovo treba čitati u vreme izbora novog patrijarha koji je tvoj zemljak. Dobili smo patrijarha iz Bačke. Čekaj, se ponosi Novi Sad sa... Apsolutno. Pa mi smo stvarno bili zaista srećni. Pre svega, da me sad ne shvatite pogrešno, u najuži izboru, taj posljednji žeb, dvojica praktično naših zemljaka iz Bačke su i Vladika Irine i Vladika Bačke Irine, gospodin Irinej Bulović i sada izabrani već patrijarh, a tada mitropolit Porfirije. Stvarno smo onako bili ponosni i mislim da je ta Božja promisao i odluka Duha Svetoga i već cijela ta procedura kako ide oko izbora patrijarha nam donela zaista dobro rešenje, ako smijem ja sad tako laički da definišem. I radujem se što je Porfirije, tadašnji mitropolica, patrijarh na čelu Srpske pravoslavne crkve. Dobili smo jednog mladog patrijarha, obrazovanog, sa širokim pogledom. Pogledajte i njegovu reakciju oko smrti i Đorđa Balaševića. Možda to je trivialno za nekoga, ali... I kako je izgledao njegovo saučešće, kojim rečima se on... Da smo dobili
zaista je čoveka koji može da napravi taj kontinuitet razvoja Srpske crkve, Srpske pravoslavne crkve, koji razume dobre okolnosti u kojima živimo, razume i političke okolnosti, ne samo duhovne i verske. I predlažem ljudima koji žele to da čuju i koji imaju vremena, na YouTube-u možete naći njegovu besedu posle rukopoloženja. Fenomenalna moja bila beseda. A ovo samo ako smem da napravim digresiju, ja sam sad zadužio lektiru od gospodina Marića. Ja sam odrastao uz vašu knjigu Deca komunizma i onda sam gostujući jednom na vašoj televiziji molio gospodina Marića da mi pomogne da nađem knjige o Dedijerove knjige, memoare pre svega i evo, zahvaljujem se na ovom, za mene divnom poglonu. Sve više uživam u knjigama, valjda kako sve ide digitalizacija i mogućnost da čitate nešto online, ja se tako sve više i više vraćam. Ne može online da zameni, to jest ekran da zameni papir. Kupili su mi ono što čitaju, imate knjige, ne znam, kao notebooke neke, ja ne znam ni kako se to zove, ali sve je to lepo, ali nekako miris hartije. Evo, ja sam dobio od Amazona za čitanje elektronskih knjiga, ali meni nešto igra pred očima na ekranu i samo verujem u te stare knjige. Kapitalna stvar u kulturološkom smislu. To je knjiga koja je promenila život mnogih generacija i mi smo tek iz te knjige saznavali u kojoj smo zemlji živeli, što nismo mogli da pročitamo u školskim udžbenicima. Pa mi i danas malo znamo o nama samima, ali ne da bi bili zakopani u prošlosti, nego da bi razumeli sadašnjost i budućnost. Evo, Vladimir Dedijer je prvi autor kapitalne knjige o Jasenovcu, o kome mi govorimo sada zbog filma Dara iz Jasenovca. On i direktor Vojno-istorijskog arhiva Anton Miletić su objavili zabranjene dokumente o Jasenovcu. I oni su želeli da to štampaju na različitim jezicima u svetu. I to je štampano i na nemačkom, i na francuskom, na engleskom. I štamparija koja je u Minhenu štampala knjigu o Jasenovcu na nemačkom je 80. godina dignuta u vazduh. Toliko je ta istina bila zabranjena i o tim knjigama se govorilo u Zagrebu, loše praktično. Dedijer nije mogao posle knjige o Jasenovcu ni da svraća u Zagrebu, iako je njegova porodica živjela u Ljubljani. Kaže, ja letim samo avionom preko Zagreba, jer su njemu pretili iz Zagreba, ako bi došao u Zagreb, da zbog knjige o Jasenovcu će biti likvidiran. Da kažem, evo, slušao sam i vašeg prethodnog gosta, tako i ta svedočenja, ali i ovo što ste sad spomenuli oko napada na štampariju u Nemačkoj, vi ste dosta emisija imali u drugim nekim formatima oko događaja emigracije, ustaške, generalno jugoslovenske emigracije i državne bezbednosti i rada na tom terenu. Malo znamo, ali neverovatno je da nemamo ni potrebu da više saznamo. Da mi smo, videli ste, cela srpska nacija, građani Srbija, ali i Republike Srpske, Crne Gore, mi smo šokirani posle filma Dara iz Jasenovca. Mi smo imali jednu lekciju u istoriji o Jasenovcu. Evo, ne znam da li ste pročitali danas, novinari su krenuli da istražuju koliko mi to učimo. Kaže, za 12 godina škole deca u Jasenovcu uče 15 minuta. Pa da kažem, jedna lekcija, ja se dobro sećam, ja sam ljubitelj istorije i to mi je bio uz geografiju najomiljeniji predmet, kažem, u osnovnoj i srednjoj školi. Tome se to kao prosto jedna kratka informacija. Stvarno, ljudi su šokirani da to čuju. Pre svega ljudi iz centralne Srbije, čiji rođaci nisu nastradali u Jasenovcu. Nažalost, u mnogim porodicama u zapadnim srpskim krajevima su nastradali. Ostala, jer su je s kolena na koleno prenosila ta priča. Ali mi sad imamo Jasenovac, ali imamo čitav kompleks ustaških logora. Imamo i Gospić, Jadovno, pa Pag. Imamo strašan logor na Pagu. Skoro mi govorimo o tom. Ljudi naši idu da se kupaju na Pagu. Ja sam kod dete išao, su me vodili na Pag, nismo ni znali da imamo logor. Da je bio strašan logor na Pagu. 2 logora slano i zaboravio sam kako se zvao jedan logor. Potomci stradalnika na Pagu su pre nekoliko godina išli da posete te jame i tu je došlo i do nemilih scena. Njih su napadali, vređali. To je bolno sećanje. Očigledno da bi neko želeo da izbriše ta sećanja. Donja Gradina. Pa kada je procena 360.000 ljudi, samo da je Donja Gradina ubijeno. Da, još uvijek imamo samo procene. A onda od prošle godine ide revizionistička istorija da
je to bio radni logor. Revizionistička antisrpska istorija ide za sve. Od istorije Kosova i Metohije, od istorije Crne Gore, od istorije Bosne i Hercegovine, odnosno tog prostora, pa do istorije prvi svetski rat, gde su nas prikazali da smo mi maltene okupirali sve južnoslovenske narode. Iako im je srpska vojska donela svima slobodu, iz te slobode koje im je srpska vojska posle prvog svetskog rata donela, oni su danas u poziciji da žive u svojim suverenim državama. Jer su dotle bili samo delovi velikih imperija. Da li je to Austrougarska ili Turska imperija? Da Srbima sudi za genocid. Zamislite da neko kažete da je Velika narodna skupština u Podgorici donela odluku o prisjedinjenju Kraljevine Srbije i da je to bio istorijski divan čin i da se na Bojkovcu branilo povlačenje srpske vojske, da je crnogorska vojska izašla na Bojkovačku bitku da bi se očuvala srpsku vojsku da krene u povlačenje preko Prokletija i da ide prema Jonskom moru. I vi neko kaže, pa vi ne možete budete ambasador naše države, vi krivo otvorite istoriju. Pa to je nevjerovatne stvari. Nevjerovatne stvari. Pri tome ne ugrožavate nikom suverenitet. Niko nije rekao, vi niste nezavisna država. Mi vam ne priznajemo vaš suverenitet. A do skoro su i sami tako govorili. Ljudi, kako bih rekao, svuda smo doneli slobodu. Svuda smo doneli slobodu. I za to platili najveću moguću cenu. A koliko su cenili tu slobodu, vidite u nastajanju NDH već posle 20 godina od nastajanja jedinstvene države. I prethodno je bilo naravno incident. Pa već 18. imate u Zagrebu prve pobune. Već 1918. Možda ni tome nikad nismo učili i nikad se nije o tome pričao. I onda kad čujem priču da je Slobodan Milošević rasturio Jugoslaviju, a ja nikakav nisam fan Slobodana Miloševića. Mislim da napravi 1001 grešku. Ali da vam kažem da Slobodan Milošević rasturio Jugoslaviju je apsolutno netačan činjenica. Jer ovi nisu hteli da žive u Jugoslaviji. Od 1918. godine, od tada od CHS. I oni su tražili saveznike, da li Hitlera, da li Mussolinija, bilo koga. Mi treba sarađujemo i treba da budu dobri međunarodni odnosi, međuljudski odnosi, komšijski odnosi. To je nesporno. Ako ja pustim vas i Marića da pričate o istoriji i o knjigama, to će potraje mnogo, ali s tim da dolazimo do kraja. Moramo pričamo o kulturi sećanja. To obavezno, nego moramo pričamo što se danas događa u Novom Sadu. Danas se dešava da dobijamo nove investicije. Pa to je sada, ovo moramo pričati, moramo učiti, moramo se podsjećati i naučiti oni koje ne znaju, naši mladi ne znaju. Ali ono što sada je, to treba mnogo više vremena od jednog gostovanja jutarnjeg programa, složit ćete se. Samo najavi. Da pročitam knjige, me zovete sledeći. Ali nas zanima, evo, da nam zaista kažete, naslov jeste Japanci hoće da investiraju u Novi Sad. Imali ste sastanak pre 2 dana, šta se dešava, kakve su to informacije? Mene oni stalno obavezuju da ne smijem ništa pričam, čak mi traže potpišem izjave. Čekaj, da potpišeš da ne pričam? Pa da ne smijem pričati o investiciji dok to sve traje, ali ja sam veoma zadovoljan sa sastankom koji smo imali utorak u Novom Sadu sa gospodinom Zumidom. To je treći čovek Najdek ili Nidek kompanije. Očekujemo u početku aprila da dođe glavni operativni čovek, gospodin Seki, koji je već bio kod predsjednika Republike i kod nas u Novom Sadu i mi se ćemo tada imati finalnu odluku. Ako to bude pozitivna odluka, dobijamo zaista neverovatnu investiciju iz Japana. Ja samo vam kažem da oni traže, ako dođu u Novi Sad, traže 100 hektara industrijske zone. 100 hektara. 100 hektara traže industrijske zone. Tako mislim da će izaći iz svih predviđenih okvira i onih najboljih optimističkih ocena, ali super je vest. 7. marta Continental otvara novu fabriku u Novom Sadu i na leto kreće gradi još veću fabriku u Novom Sadu sa novom fabrikom, potpuno novom fabrikom iz Nemačke. Barry Callebaut treba da, najveći proizvođač čokolade i kakao, treba da počne da radi u aprilu, isto. U martu kreću onu probnu proizvodnju. Ako imaš neke veze, Katarina se nudi... Za degustaciju. Hoće da bude neke čokolade. Vi meni knjige, ja ću vama čokoladu i kako iz Barry Callebaut. Onda smo se dogovorili. Miloše, vidimo se uskoro ponovo, da i nešto i više pričamo o tome kada budete i smeli nešto više da govorite. Aha, oko investicija. Da, oko investicija. Kad Japanci dozvole, onda ćemo da... Nismo pričali o prisluškivanju, dobro. Moramo se vidjeti uskoro ponovo. Imamo mi o mnogo čemu da pričamo, a ide da degustiramo našu čokoladu, to jest ovde proizved. Srbija će pisati, da. Manekenka čokolade je tu. Može, prijavljujem se. Hvala za najlepše. Da. Nastavljamo dalje.